Pratite 15 minuta. Naš gost je reditelj Srđan Dragojević, a povod za razgovor je premijera filma Nebesa. Gospodine Dragojeviću, dobroveče, dobrodošli u Niš. Ovako mi o filmu razgovaramo, nismo imali prilike da pogledamo između dve premijere, pa možemo da popričamo onako na osnovu navoda koje smo dobili u medijima. Filma nema na internetu i ako bude mi nećemo da gledamo, borimo se protiv piraterije koja je zastupljena u poslednje vreme. I evo za početak da vas pitam, šta vi mislite, koliko će država da zaštiti umetnike kada je reč o pirateriji koja je sve zastupljenija? Znate šta, ja sam imao tokom karijere više puta tu vrstu nevolja. Mislim, nije, naravno, to je neprijatna stvar. Film je, recimo, če još Lepa sela su na VHS-u bila piratizovana, a kasnije smo imali tu situaciju i sa Minismo Anđeli 2, Parada isto. I to je onako dosta postao nezgodna stvar, naravno. Nezgodna stvar kada film ima i inostranu distribuciju. Naprimer, iako smo imali jako puno gledalaca, naprimer u Nemačkoj i u Francuskoj, blizu 100.000 po tim zemljama, naša dijaspora, naprimer, je pogledala film na piratima. Bilo bi mnogo više. I šta da vam kažem, mislim, to je nešto što to odeljenje za internet kriminal se bori, ali to nije lako rešiti. Jel mislite da nam fali neka dodatna edukacija o tom, jer čini se da ljudi u inostranstvu zaista im ne pada na pamet da tako nešto rade, jednostavno jer znaju da će biti kažnjeni? Mislim, ne treba edukacija. Na zapadu su kazne dosta neprijatne, pa kada bi ovde bila kazna više stotina eura, pretpostavljam da se niko ne bi usuđivao to raditi. Ne vidim ja to, da edukacija to može da pomogne. Evo da se vratimo na film Nebesa, zbog kojeg ste večeras i u Nišu. Okupili ste glumce iz celog regiona tokom snimanja ovog filma, jer mislite da će film da ima tu regionalnu popularnost kao što su imali vaši prethodni filmovi? Znate šta, ja volim da radim sa raznim ljudima iz filma u film. Goran Navojec i Bojan su, evo, već treći film. Imam čast da radim sa Ksenijom Marinković prvi put, pa ona, pratim njenu karijeru, ona je velika glumica. Nije moja ideja da kastiranjem glumaca pokušam da imam popularnost u tim zemljama odakle su oni, već ja tretiram ovaj kulturni prostor kao jedan i onda je meni vrlo logično da uzimam glumce iz čitave regije. U ostalom, film je koprodukcija svih šest bivših republika, sada zemalja, SFRJ, Nemačke, Arte televizije iz Nemačke, Euroimaža, tako da način da se napravi film kod nas je isključivo na taj način, pošto mi startujemo ovde sa skromnih 15-20% budžeta filma koliko dobijemo od filmskog centra i u nešto nepovoljnijem smo položaju od autora iz drugih zemalja u okruženju, koji dobiju i po 60-80% budžeta odmah. Film govori o veri, o ljudima, o veri u ljudima. Vi ste kroz vaše filmove, eto u filmu Lepa sela, Lepo gore, pokazali da su nekad prijateljstva jača i od mržnje, i od vere, i od ratova. Pa ili mislite možda da vera i ta neka nada može da nas natera na neko praštanje? Pa, ovaj film je o nekim stvarima koje su meni veoma značajne i koje me navode na razmišljanja. Verujem da će i publika u Nišu voleti da vidi ovaj film. Meni je sestra pre 25 godina postala monahinja. Ja sam uvek razmišljao o toj njenoj odluci, ali vidim da je srećna u svom životu i onda nekako mi je bilo dragoceno je da napravim film o tom aspektu, a
o tome nije lako napraviti film. To je film o veri, o hrišćanstvu, zahteva i mnogo promišljanja i zahteva da bude dosta kompleksan sad. Šta kaže vaša sestra kada jako o se filmu? Jako kako ga ona karakteriše? Jako joj se dopada film. Za nju je komedija, za mene je, recimo, alegorija o hrišćanstvu sa elementima komedije. A koliko je tema hrišćanstva u filmu neki hod po tankoj žici u Srbiji s obzirom na sve društvene prilike koje nas okružuju? Ovo je film koji je lišen bilo kakvog blasfemičnog elementa. Što se toga tiče, publika može biti tu sigurna, i ali interesantno da je se i vernicima teistima film dopada, doduše iz apsolutno suprotnih razloga. To je zanimljiva stvar. A što se tiče situacije i svega toga vezanog za film, za trenutno stanje u društvu, ja lično verujem da je kod nas još uvek hrišćanstvo prihvaćeno na nivou rituala. Ljudi poštuju običaj samo slave, Božić i Uskrs, ne razmišljajući mnogo o suštini i onome što se nalazi iza tih rituala. Film o čudima, o verovanju, o Bogu, a kakvo je Srbiji čudo potrebno da vi za nekih desetak godina imate film o nekom srećnom, uređenom društvu i nekim zadovoljnim ljudima? Kako da vam kažem, to bi bio jako dosadan film. Umetnici prave filmove o društvenim problemima, pokušavajući da nešto promene u svesti gledalca. Sad, film o srećnom i zadovoljnom društvu i nije neki film. To bi bio, verovatno, neki državni reklamni projekat ili TV kampanja. Mislim, ne postoje zaista srećno i zadovoljno društvo. Sva društva su bremenita konfliktima i problemima. Pre 30 godina mi nismo anđeli, sada nebesa, između rane, lepa sela, lepo gore. Gde smo napredovali, gde smo nazadovali kao društvo? Gde se sada nalazimo? Kako vam kažem, to je sve dijalektika. Jedno društvo ima uzlazne i silazne putanje, jel da? Ne postoji neprestan rast. Svako društvo se suočava sa brojnim problemima. Tako da i ovo naše društvo može se reći da u određenom smislu napreduje. Kada bi bilo prilike za češću smenu vlasti i demokratske izbore, mislim da bi to doprinelo napretku. A zašto ljudi u Srbiji upravo te političke lidere gledaju kao bogove? Pa ne znam šta vam kažem. Gledali smo i u Broza pokojnog kao u boga, i ne mogu da kažem da je to u našem mentalitetu, jer to bi bilo, da kažem, neoprezno i površno reći, ali u svakom slučaju dobro je kada društvo razvija građane, kada radite na konceptu građanina, a ne odustanete od ideje naroda, to društvo ima šanse za boljitak. Kao što sam rekla na početku, film nismo mogli da pogledamo, pa evo da vas pitam, hoćemo li se onako smejati od srca kao u filmu Mi nismo anđeli, ili kroz suze i danima razmišljati o poruci nakon što pogledamo film? Koja je vaša poruka filma? Znate šta, da ne ponavljam ono što je John Ford davno rekao, jer mnogi mladi ne mogu više to da razumeju, kad hoću da pošaljem poruku, odem u poštu i pošaljem pismo. Tako da, autor ne voli da priča šta je poruka. Pogledajte film, pa zaključujte sami. Ja verujem u sposobnost gledalca da sam izvuče ono što njemu u filmu odgovara.
I za kraj razgovora da vas pitam, evo, koji je film domaće kinematografije na vas u poslednje vreme ostavio dobar utisak? Meni se jako dopada Otac Srdana Golubovića, dopada mi se Oaza Ivana Ikića, to su, na primjer, dva filma koje sam gledao protekle godine, da su mi zaista ohrabrujući. Mislim, ima jako puno dobrih mladih autora i to je nekako i zaštitni znak naše kinematografije. Gospodine Dragojeviću, hvala na razgovoru i hvala što ste govorili za Južne vesti. Hvala i vam. Gledali ste 15 minuta. Moje ime je Milica Milojević-Kostić.